Inspirisana sam ovako za jedan kraći video. Želim vam reći da ne tražite savete o svom životu ili uopšteno o životu od ljudi koji život ni živeli nisu. To mi se samo onako javilo kad sam htjela nešto da objavim i želela sam to i s vama da podelim. Vi možda želite ljubav ili neki prekrasan odnos. Neko ko to nije živeo život u ljubavi, to jest ne živi ga, ne može vam dati savet kako da ga vi živite. Neko ko nije ostvario nešto i veruje da se skoro ništa ne može ostvariti i da ništa njemu ne ide. Ako biste ga pitali za savet, on bi vam rekao, to ne može, ili neće ti to uspeti, nije ni drugima i tako dalje. Zato što on ne može dati savet za ono što on nije prošao. To je najčudnije što baš takvi ljudi žele da vam daju savete. Kako ćeš mi dati savet ako ti to ne živiš? I ovo vam želim da osvestite jer će vas baš osloboditi. Ja sam čak i roditeljima jednom prilikom rekla kad su se oni tako nešto bunili u vezi mog posla, u vezi onoga što radim. Pitala sam ih, jeste li vi zadovoljni onim što ste u životu radili ili što sada radite? Nastao je muk. Kada ih pitate, ili neko će se pobuniti, neko će samo zastati jer shvata šta sam pitala. E, ovo će vam pomoći da shvatite da kada neko nešto ne živi, ne može vam ni dati savjet o tome. Ako vam daje savjet, pitajte ga, izvini, a iz kog dela života mi ti taj savjet daješ? Ovo će vam puno pomoći. Dakle, ne tražite savjete, ne očekujte savjete, ne dozvolite da vas savjetuju u vašem životu, u nečemu što vi želite da ostvarite, postignete i slično, oni koji život nisu živeli u tom domenu. Od srca vam želim da vam ovo služi. Puno vas sve pozdravljam.